lepo. I lepo mi je. Bilo je lepo, ajde. Ja mislim da neko jebe pola sata. Pa ono mu deo te prosti. Rekla bi da... Sad mi je jasno zašto je Mina srećna osoba. Možda zato što je pre toga pola sata bilo svega i svačega. Ajde, pitaj Nataša. Ajde, na primjer. Ajde, pitaj Nataša. Ajde. Pitam... Koga da pitam? Pitam kurač, ajde. Mić, hoćeš čutati. Pa pitaj, brate, dađe. Pa stani. Nema, njega sam sve što si ima ga pitala, sam ga pitala. Ja sam se maksimalno otvorio. Srce moje. Jelena! Daj malo. Pitanje za... Dodao sam sinoć. Ja sam odvrtan, da neću mi tebe više nuditi, zašto se odvrtan. Ajde, Nade. Pitanje za Filipa. Mi je džemper, kao onaj mrtav Vladan film u sakuću. Što? Boja. Aj, neću te pitam to što te svi pitaju za Kristinu više glupo. Pita ono što hoće. Pošto nećemo dobiti odgovor. Pitaj za Kiju. Pitaću te jedno slično pitanje koje si dobio kod Ognjena, ali iskreno da mi odgovoriš. Znači, iskreno. Kad bi morao da biraš, znači, kad bi morao da biraš, Kristine ili Marijana? Da udari grom jednu ili drugu. Ne, neću da ga pitam za WC, za kupatilo, za trešaj, to je već... Kad bi morao da biraš za vezu, šta? Danuš, daj mi ti... Kad bi morao da biraš između njih dve, za vezu, za... U ovom trenutku sad... Ne, nas ćemo, nema šanse budemo uvezati. Dobro, znači biraš Kristinu. Ne, ništa, ja nisam htjela tebe da uvalim neku kosku, nego tebe. Znaš što te pitam? Ja znam. Znaš što te pitam? To je kompliment za mene što. Ja sam rekao... To sad nije bio. E, to je to, gospodine. Čekaj, stani. A znaš što te pitam? Znaš da pričamo nešto neki stvari. Stani bre, Miki, jebote. Ja ne, ja sam samo rekla... Ja sam rekao kako se zove i Mariji, samo što ona meni ne veruje, možda ne veruje do sutra, mada znam da... Puši kurčinu. Eto, to je to, puši ti tri kurca. Dobro, dobro. Rekao sam joj da nije to uradila što uradila napolju, sigurno sam... E, to sam joj ja rekao. Tebi rekao, ona možda priča šta hoće, zabole me kurac, šta će da kaže. Ja znam šta osjećam. Uvećite neke frajere produkte. Ja znam, da. Eto, pravo lice. Evo ga, eto ga, pravo lice. Lako moralna, nema šta da pokaže u realitiju i traži nekog da je jebe. Da neko šta je koje glađu. Eto ga, eto. Stani. Rekla je kad je ušla, ne želi ovdje da bude ni sa kim, ne želi da ima seks, ne želi da ima seks, evo ga, evo ga. Ovoga sam ih pitala, ne zbog kije, zbog ovoga sam ih pitala. Pa ti sada se jebeš ovdje, bovi me kurac, ti normalno? Ti si mi se zgadila za ceo život, ti možda skakati? A, tako. Ne, ti si plakala pre dva dana. Ja nisam plakala zbog tebe, nego sam plakala zato što sam ja ispala budala. Ne. I zato što sam se istripovala, da, i zato što sam se ponizila. Ti možda pričaš što hoćeš, ja znam. A šta glumiš ti, mangu, pa neto? A što si plakala dok si mene gledala? Uličaru jedan, šta glumiš mangu, pa klošaru jedan. Ono si znaju ko su šta si napravio, vi ljudi, da ne ti sad. Plakala je. Molila je tim životom da me živi. Ko si još šta si nema pa, zašto tu jede, brate, da me neće. To je najbitnije u životu. Bez obzira što se ovdje zavljaju. Alo, čekaj, ako sam ja klošar, zašto nisi imao posao? I ako je sramota što nisi imao pare? Jel to govori sam ja loš čovjek, šta, ne razumijem? Eto kako razmišlja devojka koja je došla iz provincije i misli da je riba i misli da je sve u novcu. Ali draga devojko, vidjet ćeš za 5-6 godina 10 kad se budeš raspala, da li će te neko gledati? Kad se mi koni prođu. Ima, zato što je seljački mentalitet nešto najgore. Da, ima, ne. Stani, Saška, stani da završim. Stani da završim. Kao će se spravo da ukažem. Alo, ne mora da... Ali ne mora da znači. Ali velika većina dolazi u veliki grad da bi zaradila i gazi sve pred sobom. Dobro, velika većina, to je zvezda. Ja o tome pričam. Ja o tome! Ja ne, ja sam preko mrtvih da bi došla do svog cilja. I te kako gaziš! Ja i te kako pošteno radim svoj posao! A ti možeš da gaziš i te kako! To
što si ti povedao što ja ne želim da budem s tobom. To je problem. Alo, pa ja sam tebi rekao da neću budem s tobom, pa si me zvala u kret. Ja sam se sklonila od tebe, nisi ti od mene. Ajde, završi. Ja sam nekako, ako bude bio nagrada, idem u ti ja. Da ja ne želim da... Ajde, završi. Da, to sam ja rekla. Ja sam ti rekao u pubu da ne želim da budem s tobom. Zato što si bio mangupi na farmi 3 meseca i odmah dan posle farmi si se šatro zaljubio. Je to tvoja uloga ovde, da glumiš nekog mangupa i to je to, ali ti si ovde običan kurac, razumeš, dripac. Pomoram se. Posle toga je ona menja zvala, pošto smo pričali dan, da ona je menja zvala koji njemu krevet, dođu u krevet. Da, namerno. Namerno, da si igra. Rekla je meni, majke mi moje ljudi, zvala se ga namerno si igra. I onda sam bila u PMS-u, izbedačila sam se, zbog nekih svojih razloga. Ja sam imala divan život napoju 2 meseca pred ulazak. Šta ona radi, šta misli, razumije? Imala sam prelep život 2 meseca pred ulazak i upala sam u bedak, zato što sam se pustila neke stvari opet. Tako, imala sam divan život 2 meseca pred ulazak i onda sam upala u bedak, zato što sam opet napravila ovde glupost. Ne, ne, ti, Dragice, pusti joj, molim te. Ja, alo, ali ja znam šta će ona vama da priča. Pa kome još nisam, i tebi sam nadaš da rekla da ću igrati. Ja znam šta će ona vama da priča, kako ne kapira. Ja, što meni kažeš, ne priča. Ja znam sve što ona da priča. Vreme će pokazati sve. Zašto si došla ovde i poljubila me kad je Kija bila preko puta? Namerno. Namerno? Pa ja me da si igra, malo. Ma s kim se ti igra? Pa s kim se ti? Alo, alo. Kad budeš izašao, ja ti to pričam konstantno, shvatit ćeš kada sam živa. Ni da se raspitujem, niti da me zanimaš šta ćeš da radiš, jer ti možeš to da skapiraš. Jel možeš ti to da... Ti ulazi u glavu da me boli kurac. Dobro, odgovori njoj da pitanje što je to. Boli me kurac za tebe. Zabole me kurac. Razumeš? Zabole me kurac. I prestani da govoriš kad izdeš napolje. Ne interesuje me. Pa dobro, rekao si sve. Zgadila si mi se za ceo život. Dobro, je! Pa šta te boli? Pa dobro, brate! Ja ću pričam šta ja hoću. Ja ne razumem, evo, moram meni da se obraća, ne moram. Ne moraš, idi, ja ću pričam u kameru. Ovo je najgora greška u mom životu, najveća. Ne kaže, najveća ljubav, ali najgora greška u životu. Ovo. Ovo je najveća greška u mom životu, ali najveća ljubav. Shvatite to kako hoćete. Jer je devojka bolesna te. A da postaješ pitanje, Marija. I to što ona vama priča kao... Dragice, i to što... Ne, ona postaja, ti smio postaja. Alo, i to što ona priča se igra i te for, igra se moj kurac. Ne može ona da plače iz igre te, bre. Ajde, postaja pitanje. Ja je znam i znam šta radi. E. A to što ona ne veruje... Marijana, vraćaj se za sto. Pa ne sme da se vrati te, bra. Jer ti rečeno da ne možeš da odlaziš od stola kad ti razgovara priča koja se priča. I to što ona... I to što sam ja rekao, da bi se nakjeca... Dođi da postaviš pitanje. Ne, ne postavlja pitanje. Evo te. Pomirio da nije uradila to. Evo, pogledaj, evo. Pa to je to, ajde. Kako? To je to. I to što ona ne veruje. Zaboli me kura što ne veruje. Pa dobro, ona čuti se. Čuti. Da bi se ja pomirio sa njom da nije to uradila, ja stojim iza toga i ne mora niko i ne me veruje. Ja znam šta ja osjećam i šta sam mislio kad je ušla. Znači, ja znam da bi se pomirio na keca sa njom. Ne bi je dozivo ovde, ne bi pričao... Krivo mi je što još gore stvari nisam radila. Da me... Ali ti radiš sebi! Jer si ti tu plakao, bedake! Jer si ti plakao, sam ja tebi prilazao, me je bilo žao. Žao mi je što gore stvari nisam radila. Da se stvarno zgadio u kraju života. Ja plakao, kad sam ja plakao ovde? Ne, pao si, pa tu si sa tobom rekao da ćeš trajkovati glađu. Pa si bio vamo, pa 2-3 puta su me ljudi zvali da pričam sa tobom. Da, meni je bilo krivo, ja se žalila, da. Pa ja sam tebi prozio kad si plakala. Meni je bilo žao tebe, razumiješ? Meni je bilo žao tebe. Nikad me je bilo najteže. Nisi bio tu na polju. Nisi bio tu kad mi je bilo najteže u WC-u kad si vidio da plače, nego si došao i smeo si se. To si ti, razumiješ? Ja sam došao u WC. Ti si se slanio dok sam ja plakala, razumiješ? Ali ja nisam plakala zbog tebe, jer ja izgubila ništa nisam. Ti si te kako prišao, dobro, ustani. Ja sam prišao u WC-u da pričam s njom. Odme ona... Pa nema šta da kažeš. Ti kapiraš, ti nema šta da kažeš, brate. Vidite kako imam i priča. Nema. Vidite kako, a ti samo konstantno pričaš meni kako ja nema argumente za ovo što priča, kako ja nema šta da kažem. I konstantno vrtiš istu priču u krug, razumeš? Ja i te kako imam šta da kažem. Evo ti argument. Nije tačno, nisam prišao. Jednom prišao sam u WC-u, pa ona opet krenula mi Kenja. Normalno sam izašao. Vama je u krevet legla, prišao sam, isto je krenula da plače, brisao sam joj suze,
napravi, sam je čaj donel sam. Pre toga je bila tamo u krevetu, isto je plakala. Evo što je Matora prokomentarisala isto što ja i što mnogi ovdje znaju. Da se on igra sa mnom u stvari ovdje. On ne želi vezu, a ovamo kad ja okrenem leđa, on mene juri. I nudiš mi čaj, nudiš mi ovo, ono, prilaziš mi. Ne razumem, brate, šta više hoćeš u mene? Zato sam se ja povukla i zašto je skrevet i ne želi više nikakav kontakt sa tobom. Ja izbjegavam, znači, tebe u Šiloko... Znači, uopšte kad si u istoj prostori, ne želim da budem pored tebe. I to nije ni moja taktika, niti ja glumim, nego ne želim. Jer će i meni biti lakše. I to je to. To što sam ja prišao njoj, brate, sam vidio da je loše i što sam napravio čaj. Da li to znači da ja ću se pomirim ili neke glupote? Ne, to je nego što ti rekla da ako si oprostio prevaru i to, ako si htjela da vidiš... Ne, alo, Matora! Teško je bilo šta tu. Ali dječko hoće jednim dupetom na dve stolice. On je sad jasno i glasno rekao stavljeno. Dosadna si, dosadna si, brate. Ajmo, posle filme pitan, ide u klub. Ne, alo, ću onda završi, šta je problem? Ide u klub. Mene to ne boli. Bogu hvala da je tako, ja znam što je meni pametno. Marija nije rekao da će na dve stolice. Dobro, nego da ne želi samo da želi s njom. I to je rekao i prošle puta. Da si mi rekla. I to je to. I ja želim njemu svu sreću. Eto, neka mu Bog pomogne da mu obave. Rekla sam da je ona prirodno ljubomorna, da je tako da će u svakoj vezi imati isti problem. Da, i ono što radila napolju, šta je to? I da ono što radila napolju je nešto najgore što možeš muškarcu. Ali, brate, ti ne radiš meni, sebi radiš! Ali što sebi, alo, što? Jer ja umirem ovdje za tobom! Sebi radiš, umirem! Pa vidjet ćemo, alo, dečko, šta si umislio da si ti, bre, alo! Ali ja te znam, alo! Ali ja te znam, razumeš? Ti moraš da pričaš što hoćeš sad. Možeš se pojebeš s kim hoćeš. Ne, normalno da mi nije prijatno to što si rekao. Jer ja u životu ne bih rekla. Tako neki... Palo! Pa šta si radila napolju, bre? Ja prva ne želim... Ti normalna, bre! Ja prva ne želim... Ti si ovdje došla i rekla! Sad kažeš ovo nešto! Ti, bre, degenerik! Ali to nije inat. To nije tvoj inat. Ti si degenerik, bre! To nije tvoj inat. Ti si psihopata riba, bre! Ti za ovo kažeš nešto, a za ono što si ti rekla, to je ništa. Sti normalno. Vratit će ti se sve u životu. Meni da se vrati. Kao što ti se vratilo. Zašto ideš sad? To što sam ja uradila, to ti se vratilo. Pa si onda kuka ovdje za mnom. Vratit će ti se dobro. A rešite više te probleme. Jevojka je bre bolesnik. Pazi ti. Ona, alo. Normalno je psa. Alo, ona za ovo kaže nešto, a za ono kao ništa. Dime, neko zajebava ovdje. Jevojka bre bolesna, bre. Nije realna. Šta kažeš ti Kije na ovo? Ne, nije ona uopšte, ona je samo pomenuta. Sam sam izbirao, ja sam mi rekao. Najveća greška, ali najveća ljubav. Jesam ja u pravu. Najbolje objašnjenje. Jesam ja bio Kije u pravu. Ne, mešam se. Pitanje je... Ja njemu ovako nešto da uradim, da uđe neki bilo koji frajer, da se zaljubim do ušiju, ne bih izjavila ovako nešto. Znači, do ušiju da se zaljubim, da odlepim za nekim ovdje, ne bih to uradila. Jer imam poštovanja, sam provjela godinu i pol dana sa njim. Uvijek ti poštovanje imaš, bre! Rekla si za te stvari imam! Mrš, bre, tamo, mrš napolje! Tamo ti je mjesto. Pazi, ona priča o poštovanju, neko zajebava ovdje. Jesam ja lud ovdje, brate mi. Aj, reci, sam lud ja, brate. Ko u poštovanju ona priča, bre, prijavljena kod mene kući, dođe ovdje i kaže to, je me neko zajebava, bre, ovdje. A dobro nisi niti Cvečka. Saška, ne me zajebavaš sad ti, i ti, brate. Ajde, seri sad ti, Saška. To je bolesno što je uradila, bolesno. Dobro, jeste. Pa o tome pričam. Okej, jeste. Kako poštovanje? Ali ona je tebe gledala, šta ti radiš ovdje? Šta sam uradio ja, bre, alo, šta? To ti znaš. Šta, šta, poljubio se sa Zoranom, ti. Ali, Saro, sa ortakom. Alo. A pre toga me ona naduvala vamo i rekla mi sve sada prečimala. Ali opet je i ona imala razlog za to. Ne valja joj inat. Znači, se pojebala s nekim 20-ti, boli me kurac. Ali iz inata, nju će ubiti njen inat. Ovo, to je namjerno urađeno. Da, to ti priča tebi. I namjerno je ušla i namjerno rekla. To je bolest. To osuđujem, nešto se pojebala. To su emocije, to je inat. Da se pojebala s nekim 20-tim i ne interesuje me. Bila je slobodna. Pa retardirano, ali je tako. Sjebem ti familiju! Šta je bila, Jelena? Ja o tome pričam, ne pričam što je bila. Nek je bila, bilo, ne znam. To je klasičan inat i klasičan emocija. Inat, nezrelost. Nezrelost. Nije to inat. To je bolest. Ej, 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 ej. Stavi soli. Soli stavi. I psiho. Ma soli stavi. Zašto ne znam, evo, je uradila neko od devojaka ovdje to? Evo, je uradilo neko? Nekad u životu. Normalno da nije, brat. To se ne zna. Nema šanse da je. Odavde ne vjerujem da je jedno uradila. Da se izjabala s nekim s kojim se ja družio te. To ne. Ajde.
Znam ja ko je koga jebo, ajde ti priča dalje. Pitanje za Boru.